ste shvatili sada, proleće uveliko je stiglo. I sad znam da je svima problem ono prolećno veliko spremanje, kada sve ono zimsko treba na jednu stranu, pa onda iskrsne mnogo prašinu među vremenu koju celu zimu nismo videli, sada lep dan pa se sve bolje vidi i onda nam valja celu kuću preturiti. I znate šta, tako i svakoj kući. Pa onda hajde bar da nam bude veselo, raspoloženo je da vidimo šta to sve zajedno možemo uraditi i na koji način možda može da nam bude lakše. Krenut ćemo ovde od stvari. Da se ne lažemo. Svi imamo po ormarima, iako mi žena nikada ne imamo dovoljno stvari da obučemo, ali uvek se desi da nam tona stvari stoji u ormaru i da se pitamo, Bože, da li nam ovo treba, jer tako stoji godinama. I uvek, svake godine kažemo, neka još ove godine, pa treba će mi, nekad će zatrebati, jel tako? I na kraju se desi da neke stvari stoje u ormaru i da nam nikada ne zatrebaju, ali one i dalje stoje. Tako da je moj predlog da prvu stvar koju uradimo ove godine jeste stvari koje stvarno niste nosili 2-3 godine, a u pristojnom je stanju, lepo izdvojite na stranu i poklonite nekome ko će možda rado nositi. Drugarica moje i ja se vrlo rado menjamo. Kada nam dosadi jedna garderoba, mi pređemo na onu od drugarice, što da ne. Te tako, za početak gledate, ovo nisam nosila 3 godine, verovatno neću ni ove, neka ide tamo. Zatim ova haljina, e pa nju nisam sigurno 5-6 godina nosila, neka ide tamo. Pantalone ove nosila, vraćamo nazad. Ovu majicu 100 godina obukla nisam, ide tamo. E, haljiničicu ovu jesam, ona neka mi ostane. Pantalone ove su mi male, odavno sam se ugojila. Iako mislim da ću stalno da se vratim u stari broj, na kraju se to ne desi uglavnom, jel da? A mi čuvamo stvari, mislimo da ćemo nekada ih nategnemo. Hajde da se pomirimo same sa sobom. E, nećemo, bolje nek idu dalje. Godine čine svoje. I tako sa svim stvarima. Odmah odvojite na stranu i poklonite nekom ko će to rado da nosi. Ove stvari koje su nam preostale, a naročito one zimske koje ćemo sada sve da podignemo gore na gornju policu, bilo bi dobro naravno da očuvamo i sačuvamo od moljaca, tih štetočina. Moljci veoma vole kada ostane od našeg tela, pa malo ovih mrtvih ćelija i svega ostalog, tako da dobro perite garderobu pre nego što je stavite da ovde preleti do zime. Bitno je da stavite stvari koje teraju moljce. Jedna od tih stvari jeste limun, korica od limuna, sušena, i lepo iscepkajte. I ovaj miris veoma tera moljce. Stavite u ćoškiće negde i tako ćete osigurati svoju garderobu od moljaca, a i lepo će da miriše. Zatim, lavandu svi znate da se stavlja. Evo, ako nemate one kesice, možete ovu običnu lavandu staviti u čarapicu, unutra. Evo, lavande malo sam stavila i tako možete više nekih čarapica ili čarapa koje više ne koristite. I takođe ovo stavimo u ormare. E, šta još komarci, moljci. Moljci takođe ne vole mentu. Tako da možemo slobodno da uzmemo kesice od mente i da njih pokačimo svuda po ormarima, čak i tamo gde su oni ofingeri, i moljci će nerado zaći, odnosno što brže izaći iz vašeg ormara. Cimet, e sada, ovde mi je cimet ovako u prahu. Ako imate kesice sa cimetom, dobro, mada ja ne znam gde postoje kesice sa cimetom. Ali zato možemo uzeti neki ubrus, papirni ili papirnu maramicu i ona može dobro da dođe. Lepo uzmete malo cimeta, stavite unutra, tako, zatvorite maramicu. Možete malo selotejpa da pričvrsti, ako hoćete, ili neku spajalicu, potpuno je nevažno. I onda, i ovo lepo miriše. I to možete da stavite isto negde, tako, u vašu garderobu. To nam je protiv moljaca. Jasno? Imati ih nećemo. Dobro. E sada, kada već redimo i spremamo tu našu garderobu, bilo bi dobro, kada slažemo ovako majice jedne ispod druge, onda ne znamo nikada koje je gde, pa izvlačimo ovako,
pa onda ove se sve poremete, jel tako? Pa podižemo i to ne liči ni na šta. A moja ideja je za majice, bar njih možemo tako lepo da složimo, da ih stavimo, u kojoj su mi fioci, evo ih, ovako da ih poslažemo, evo, pogledajte. I onda kada su ovako složene, lepo znamo pregledno nam je gde se koja nalazi i samo izvučemo i ne poremetimo ove ostale, tako da evo lepog rešenja kako da u ovom prolećnom spremanju spremite i svoje majice. Hopla, hop, nazad. E, sada ćemo da vidimo jastuke. Svi provetravamo jastuke, tako smo bar navikli. Stavljamo ih na prozore, pa oni tamo malo odstoje, ali to nije dovoljno. Jastuci, ovo je zanimljiva informacija, što bi rekla moja baka, čitala sam, e tako sam ja ovo čitala i verujem, nakon 6 godina 10% težine jastuka bude od naših mrtvih ćelija, samo da znate. Znači, to sve ostane u jastucima. Tako da je veoma bitno redovno ne provetravati samo, već prati jastuke. Oni mogu da se peru, naravno, ako nisu oni perjani. Mogu da se stave u veš mašinu, lepo piše na njima na koliko stepeni, uglavnom 30-40 je sasvim dovoljno. I onda ih izvadite. E sada, ukoliko imate mašinu za sušenje, da biste bolje izvadili svu tu vodu iz jastuka, stavite loptice teniske u čarapu, možete i dve slobodno, i onda dva jastuka u mašinu za sušenje i ovu lopticu unutra, jer kada se to sad oko tumba, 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 onda ova loptica čini da udara i da izbaci svu tu vodu još više iz jastuka. Ha? Da, kako ćete znati da je jastuk spreman za bacanje? Hteli mi to ili ne? To je tako što kada presavijete jastuk, ako se on vraća, evo vidite ovako, stavila sam ga, on se vraća, još uvek je dobar. Ali, ako se desi, kada presavijemo jastuk, da on ovako ostane, znači da se ne vraća automatski nazad, to znači da je on star i da mu više pomoći nema i da je onda za bacanje. I za novi jastuk je vreme. Da. E sada, kad već spremamo, pre nego što vam već pokažem kako da čistimo dobro, jako i efikasno drvo, zamolit ću Bojanu Paljić, našu fitness savjetnicu. Dođi, Bojana! Kad već spremamo, to nam je, što nam i ti spremaš, jel tako? Spremam, naravno. Koja žena ne mora da pravi to prolično spremanje i čišćenje? Šta možemo da uradimo od nekih slatkih, malih, nemoj da preteramo, pošto već spremamo vežbica, za naše telo, eto, kad već spremamo. Evo, ako si ove stvari odvojila, na primjer, pa ih slučajno nisi stavila na stoličicu, nego si ih bacila ovde za drugaricu ili nekog, evo možemo, ili su vam deca napravila krš, možemo vam pokažemo kako možete efektno da odradite celo telo, na primjer, dižući stvari, evo, s police, na primjer, probaj, znači nije to, oštećuju se kolena, oštećuju se leđa, znači probate rukica, nogica, celo telo, tako. I još ovako spremamo. Znači, radi stomak, radi leđa, radi ramena. Osjećaš sigurno sve mišiće. Svi mišiće rade. Tako da, to je jedna stvarčica. A dobro, zabavno je bar. Divno, kako ne. E sad, ako budeš usisavala, naravno. Dobro. Znači, možeš da radimo iskorak. Znači, šta radimo? Op, ovaj, mogu i ovako ovde da pokažem. Znači, samo jednom desna, jednom leva nogica i usisavate šta treba. To. Znači, radite vežbice za noge. Opa, opa. To, za sedalni deo. Znači, kad usisate, posle ide glancanje poda uglavnom. Dobro. Evo, nale, pokazat ću s jednom. Dve krpice možete da bude brže i da bude efikasnije. Hoćeš ti jednu ili obe ja? Sve jedno, možeš jednu. Možeš jednu. Dobro. Šta radimo? Radimo iskorak na nazad. Aha. To, ajmo isto mnogom. To. I brišemo. To. Čistite. To. To. Kako čišćenje? Pa, možemo da uradimo. Možemo isto da uradimo iskorak u stranu. Aj, na stranu. Pa ceo pod obrišemo. Ne samo jednu stranu. To. Pa na drugu isto tako, jel da? Naravno. Može da bude efektno isto sa dve krpice, ja ću da pokažem. Ajde. Da se ti sad ne mučiš, to ćeš kući.
E, ovako da nas vide. Dobro. I šta radimo? Sobe, nogice, opa, samo to. Ili širimo. Ili hop. To. Ja ne mogu da verujem. Da su ti muškarci. Da. Nešto tu drmuskaš, nego, veš, daš M krpe u ruci, nego, a nema poželjnije žene od takve, a? Nego šta? Dobro. Što se tiče drva, ne možemo neku vežbu kada mi ubaciš da se nije bilo. Kada čistimo drvo? Evo, šta nam je potrebno? Sipali smo ovde malo vode i u tu vodu ćemo dodati gustin. Gustina stavimo otprilike koliko i vode u ovu vodu. To promešamo. I to nam je sjajna smesa za čišćenje drveta. Verujte mi, sve skine. Evo, sada ćete i da vidite. E, razmutili smo. I sada uzmemo krpu, bilo koju s kojom inače čistimo, nakvasimo i čistimo naše drvo. Možemo i ormare, možemo sve drvene površine, možemo i parket i tekako. Vrlo se dobro sve izglanca. Evo, samo klonimo ovo malo ovde. Tako. I kada ga dobro izribamo i očistimo sa svih strana, onda bi trebalo i da ispoliramo naše drvo. I to tako. Što ćemo sipati? Evo, ovde imamo vodu već unutra. Jednaku količinu vode. Zatim maslinovog ulja. Evo, otprilike tako. I iscedimo limun. I sve to onda sipamo u vodu. Podjednaku količinu sam otprilike stavila svuda. Tako. U neku ovu ambalažu koja nam je preostala od ranije, slobodno možete da iskoristite za ovo. I sada naprskamo, malo promučkamo. I onda slobodno prskate vaše drvene površine. Evo, ti možeš, Bojana, ovde. Ja ću još malo poprskam. Ja ću da pokažem kako se to briše. Možda iskoristite tako što ćete biti sve vreme u čučnju. Evo još jedne vežbice. A kako ću ja, molim te, ovako u niskom čučnju? Bože, bože. Ali sve u svemu, ovo će jako dobro da ispolira vaše drvo. I da bude... Div, sija se, stvarno se sija. ...glancno ovo, ha? Sija se. Evo, pogledaj, uporedi ovu i ovu stranu. Ha, da, sija se skroz. E, tako da možete sami da napravite tu tečnost za poliranje. Kao što sam rekla, maslinovo ulje, voda i limun. To je to. Sada prelazim u kuhinju. Pogledajte šta imamo ovde. Kada smo kod sudopere. E, ovo nije samo prolično čišćenje. Ovo ima veze pa uvek. I svake nedelje bismo ovo jednom trebali da radimo. A to je da pošto u sudoperi ima mnogo bakterija, ono što nam je najneophodnije jeste vrela voda koju pustimo da teče nekoliko minuta. Posle, nakon što ona sad teče nekoliko minuta, mi ćemo zatvoriti vodu i dodati sodu bikarbonu. Jedno tri kašike sode bikarbone. E, posle toga ponovo vruću vodu. I neka teče. I tek nakon što je prošla skroz soda bikarbona, mi uzimamo sirće. Dakle, nemojte da mešate zajedno sodu bikarbonu i sirće, osim one lepe reakcije, nikakvog drugog efekta nema, jer jedno neutrališe drugo, jedno baza drugo kiselina, ali nebitno za koji je razlog. Prvo sodu bikarbonu, pa kad prođe, onda sirće. Sipamo jednu čašu sirćeta i onda opet pustimo vodu, vrelu, da oteče. Ovako smo sigurni da smo ubili te naše bakterije koje su nam se razmnožile. I toliko o prolećnom spremanju, ali za danas ima još.